Ne, ne, šta je ono? Pa brate! Stavi. Beži, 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 molim te! Beži, molim te, ako treba daću ti pare i sve, samo beži! U, vidi, šta je ovo, brate? U, ajmo u dvorište, ovdje smo možda u zaklonu, ljudi moji. Ne! Ne, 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 ne! Ne, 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 nemoj, Slenderu! Ne, beži od mene. Šta je ovo? Ugalj! Izgleda Slenderman. Aaaa! Aaaa! Ne! Ne, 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 ne! Beži, beži, beži! Beži, beži, beži! Izgleda Slenderman koristi ugalj za zagrevanje! Beži! Nemoj! Alo, gađat ću te ugljom! Alo! Ne! Ne, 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 ne! Molim te, molim te, pusti me! Ne mogu ljudi!